Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senke. Večeras ćemo obraditi jednu priču koja je uzburkala tadašnju javnost, odnosno, slobodno mogu reći, kompletnu kriminogenu populaciju bivše socijalističke federativne Republike Jugoslavije kada se desila. I ne samo kriminogenu populaciju koja je živela uglavnom u emigraciji. Mnogo se pisalo i u našoj štampi o tom događaju, a boga mi pisalo se i u zapadnoj Evropi. Posebno u Petoj Republici, zapravo u Francuskoj. Događaj je iz 1983. godine. Naime, 19. avgusta 1983. godine u Kanu dva mladića ulaze u jednu juvelirnicu koja je zapravo vlasništvo čuvenog lanca juvelirnica Cartier i onako maltene u jednom opuštenom fazonu razgledaju nakit kao da su neki kupci, obučeni su kao teniseri, kao da su došli sa partije tenisa iz obližnjeg hotela i onako nonšalantno kažu glavnoj prodavačici da bi hteli da kupe par komada nekog nakita. Jedan od tih mladića je rekao da bi kupio nakit za svoju devojku, odnosno za verenicu, a drugi je na čistom francuskom jeziku, bez ikakvog akcenta, rekao da je on došao da kupi zapravo poklon babi za rođendan i da mu se dopao jedan broš iz izloga, te čuvene juvelirnice u Kanu. I naravno, ne samo da su izazvali pažnju glavne prodavačice, koja je bila jedna prelepa plavuša u 30. godinama, oni su izazvali pažnju svih radnika te juvelirnice. Ukupno ih je bilo 6, od glavnog šefa, od 2 radnika obezbeđenja i 3 prodavačice. I šta se sada dešava? Dok prodavačica koja je preuzela obavezu da ispoštuje ove kupce, jer su tako izgledali, tako su bili obučeni, zato što su imali na sebi skupe Cartierove satove, imali su isto zlatne Cartierove naočare za sunce, imali su lance one oko vrata koji su bili vidljivi i za vešto oko prodavačice prepoznatljivi da su upravo iz te prodavnice, zapravo iz tog lanca prodavnice, da su Cartierovi. I ona je rekla onako sama sebi, ovi momci mogu biti zapravo dobri kupci. Otvorila je broš da bi pokazala ovom momku sa francuskim akcentom i zamolila je drugog mladića da sačeka kako bi otišla da mu pokaže prstenje koje bi mu ona preporučila za njegovu verenicu. I šta se sada dešava? Čula je od tog mladića koji nije imao baš čist francuski akcenat, nego nekako, kako je ona rekla, govorio je ruskim akcentom. Čula je kada je samo rekao: gospođo, nemojte puno žuriti jer ovo je zapravo pljačka. I kada se ona okrenula da vidi šta se tačno dešava, ugledala je ispred sebe cev kolta koji je bio uperen tačno u njene grudi i mladić joj je rekao: nemoj da se plašiš, idi kod svoga šefa i budite samo svi mirni i bez panike i nikome se ništa neće desiti. I svi su bili onako zapanjeni, bili su prestravljeni, što je i normalno, okrenuli su se prema drugom mladiću i on je iz sportske teniske torbe izvadio kolt i rekao je: da, ovo je pljačka, budite mirni. Stavio je torbu na pult i drugom rukom je izvadio svežanj policijskih lisica. Tačno je bilo 7 pari lisica i naredio je da se svi okrenu prema zidu i da stave ruke na leđa. Dok je on obavljao taj posao kontrole kako će se svi okrenuti prema zidu prodavnice, mladić koji je govorio ruskim akcentom je otišao i automatskom bravom je zatvorio vrata da ne bi mogao niko da uđe sa strane od turista ili eventualnih kupaca u radnju. I šta sada rade dalje? Kada su svezali ukupno njih 6 radnika te čuvene juvelirnice Cartier, naredili su im da uđu u šefovu kancelariju, isto su zaključali, vratili su se u prodajni deo
i otvarali su jednu po jednu vitrinu sa nakitom i sve su pokupili. Nisu ostavili apsolutno ništa. Uzeli su i onaj broš što se sviđao navodno babi onog momka koji je govorio francuskim akcentom. Pre odlaska nisu zaboravili da odu do glavne kamere i da uzmu video traku iz iste, kako ne bi ostao video zapis. Posle toga su počeli da se smeju kao ludi. I kako su opisali radnici prodavnice, smejali su se kao da su došli iz samog pakla. Naravno, taj smeh je trebao da bude upozorenje radnicima da ništa ne preduzimaju. I naravno, oni ništa nisu ni radili, bili su zatvoreni tamo u šefovoj kancelariji, a ova dva momka kada su pokupila nakit, iste su stavili u one sportske torbe, iste su stavili na leđa, izašli su pravo iz juvelirnice na Kansku promenadu i utopili su se u masu turista i odšetali su. To je tačno bilo u podne. U 12 časova i 10 minuta je došla gomila policije jer je šef pronašao dugme za alarm tamo u svojoj kancelariji, pritisnuo je isti i policija je došla u juvelirnicu i odmah je počela da se vodi istraga. O ovome je pisala maltene cela evropska, a i svetska štampa, zato što je u to vreme to bila najveća pljačka nakita koja je izvedena ne samo te godine, nego maltene u posleratnoj Evropi. Vredela je u to vreme 19. avgusta 1983. godine 25 miliona dolara. Moramo priznati i za ovo vreme to je ogromna cifra, a za ono vreme to je najmanje puta 5. E sada, naravno pisali su oni o svakom komadu nakita koji je ukraden tada iz te čuvene pljačke, pisali su o čuvenoj ogrlici, čiji je najmanji komad nakita imao 33 karata. Možete da zamislite koliko je samo ona bila vredna. Međutim, ono što je bilo najupečatljivije, pisali su o jednom upaljaču koji je bio u obliku pantera, panter ono u skoku, koji je bio optočen dijamantima i u očima je imao ružičaste rubine. I kada je došao komesar George, komandant za anti-gang brigade, koji se bavio isključivo borbom protiv organizovanog banditizma u Francuskoj, on je doneo gomilu slika potencijalnih pljačkaša i pokazivao je radnicima te juvelirnice, da bi oni možda prepoznali nekog. I kada su naišli na ova dva momka, svi su od radnika rekli da, to su oni. I George Mores je znao da je zapravo opet imao posao sa njegovim starim znancima. Zapravo sa momcima koje on nikada nije na njegovu žalost sreo. A ko su bili zapravo ovi njegovi stari znanci? To su bili Novica Živković Steve i Bruno Sulak. Momci koji su važili tada u tadašnjoj Evropi za najbolje pljačkaše juvelirnica. I posle ove pljačke, anti-gang brigada krenula je u lov na ružičastog pantera. I od tada svaka pljačka koja je urađena u Evropi, a odnosila se na, kako su oni tada to zvali, Jugo-gang ekipu koja je radila te pljačke po celoj zapadnoj Evropi, a posebno u Francuskoj, Belgiji i Nemačkoj, prozvala je akcijom Pink Pantera. To je zapravo početak stvaranja jedne legende o grupaciji momaka koji nikada nisu imali jednog vođu i koji nikada nisu bili članovi jedne bande, ali su prozvani Pink Panteri. I mi ćemo sada govoriti o temelju nastanka legende bande Pink Pantera. Zapravo pričat ćemo o Novici Živkoviću Stivu, Brunu Sulaku i o Zdravku Gveru. To su momci koji su zapravo osnovali jedan poseban stil pljačkanja po zapadnoj Evropi, a slobodno mogu reći u svetu. I ono što će ostati upamćeno kao jedna anegdota
posle ove čuvene pljačke na Kanskoj promenadi. To je izjava najmlađe prodavačice koja je rekla da, to su ti momci, jedino što mi je žao to je što me nisu isilovali. Na pitanje Žorža da li su primenili silu, svi su rekli ne, oni nisu primenili silu nikakvu, sem što su nas vezali, jesu pokazali oružje, ali prilikom izlaska jedan od bandita je otvorio burence i pokazao je šefu prodavnice da su to zapravo bili ćorci, odnosno takozvani beli meci. I rekao je, sigurno ne bismo ubili nikog, mi ne koristimo nasilje. I Žorž Mores je znao da ovi momci rade takve pljačke, da nikada ne primenjuju silu, u smislu niko nikada nije stradao, ali ipak ono što je bilo strašno za njega kao policajca, to je što ga je ministar policije zvao na raport i rekao je imaš godinu dana, ako ne otkriješ ove momke i ne uhapsiš ih, ide ti sigurno penzionisanje, a ko zna, možda budeš doveden i na nekom spisku sumnjivih lica da si možda na neki način sarađivao sa istim. Jer obezbeđeno ti je sve što si tražio od ministarstva policije. Imaš neograničena sredstva, niko ništa ti ne prigovara, imaš pravo da pozoveš bilo koga, šefa recimo policije ili šefa podzemlja, čuveno korzikansko podzemlje, da pitaš za informacije ko to pljačka zlatarne po celoj Francuskoj i niko zapravo nije znao. To je bilo nemoguće. Da se opljačka jedna takva zlatara u Francuskoj i da to ne zna korzikanska mafija, to je nemoguća priča. Međutim, u ovom slučaju, od kada je nastala ova grupa, koju je Žorž pratio pune 3 godine, ona je odradila, verovali ili ne, 100 pljački u Francuskoj. I sada, znate kako ide to? Obično nerešene slučajeve svi pripisuju toj bandi. I moguće da mnoge pljačke su uradili možda Arapi ili možda Turci, Albanci, ali je pripisana ovoj grupi momaka, zapravo ovoj trojici, koja je prozvana Pink Panther grupa od strane francuske policije. I ko su zapravo bili ovi momci? Novica Živković Steve rođen je 1955. godine 13. marta u selu Gornja Slatina, blizu Leskovca. I on je u tom selu završio osnovnu školu, kasnije je upisao i srednju, međutim nije pošao u srednju školu zato što su njegovi 1970. godine otišli na privremeni rad u Francuskoj. I onda je on rekao zbogom svom selu, svoje golubove koje je čuvao u selu, on je razdelio svojim drugovima i zaputio se zajedno sa roditeljima u daleku Francusku, u grad svetlosti. Puno je on čitao o Parizu, puno je slušao o momcima koji su otišli da tamo steknu svoju slavu i rekao je sigurno to je grad koji će meni pružiti sve ono što mi treba u životu. Moje selo, a i Leskovac su suviše mali za mene. Pre nego što je i otišao za Pariz sa roditeljima, Novica je trenirao u Leskovcu i boks. Svi su ga zvali Kadri, a na starom arapskom jeziku Kadri znači onaj koji je sposoban, jak, brz i vešt. I nadimak nekada mnogo govori o čoveku, nekada mnogo više i od samog imena. I u ovom slučaju ispada da je to baš bilo tako. Međutim, svi su znali da je važio za dečaka sa kojim se ne treba zakačiti, u smislu bio je fizički jak i dobro je bio utreniran kao bokser. I mnogima je i laknulo kada je otišao za Pariz. Mada leskovačka policija za sve vreme boravka, to je nekih 15 godina, dok je bio u svom mestu, nije ga vodila u nikakvoj evidenciji kao problematičnog momka, osim da je jednom dečaku iz sela uzeo na silu neki kavez za golubove. Međutim, dolaskom u Pariz, ovaj momak i dalje nastavlja da se bavi boksom,
nije ga interesovala škola, ima puno prijatelja iz jugo emigracije u Parizu, međutim više nikoga ne zove Kadri, svi počinju da ga zovu Steve. U tom periodu Steve počinje da se druži sa jednim momkom koji se zove Bruno. Taj Bruno sa kojim se on druži u tom periodu je Albanac, zove se Sulejman i poticao je iz Peći. Imao je nadimak Bruno, ne znam iz kog razloga, bio je stariji od Stiva nekoliko godina i bio je poznati kockar. Družio se uglavnom sa Albancima i voleo je Stiva, vodio ga je stalno sa sobom i Steve mu je izigravao telohranitelja. Ne da je izigravao, nego mu je bio telohranitelj. Čak je taj Albanac Bruno omogućio Steveu da postane i lični telohranitelj čuvenom glumcu Jean-Paul Belmondu. I Steve je u jednom periodu i radio taj posao. I u nekim filmovima se i pojavljivao kao kaskader u kojima je glumio Belmondo. I ta grupa albanskih kockara, kako je govorio Steve našim Jugovićima kada su ga pitali dobro zašto čuvaš Albanca, ima puno kombinacija i šljaka, on je rekao ne treba mi nikakva šljaka, Albanci rade dobre poslove i dobro plaćaju, a na kraju krajeva sa pola tih momaka ja sam u trening sali. Ti momci su isto voleli da treniraju boks. I Steve je postao poznat u kompletnom tom jugo miljeu. I Steve je obavljao telohraniteljske poslove ovom momku Brunu kockaru, Albancu iz Peći, a družio se naravno i sa svim ljudima iz kriminogenog jugo miljeja. I šta se tu sada dešava? Razne kombinacije njemu nude, on je neki prihvatio i zbog nekih je zaglavio i u zatvoru. I sada dok je boravio u jednom maloletničkom zatvoru od nekih 6-7 meseci, zbog neke iznude, na tom nekom veštačenju, ustanovljeno mu je da je imao šizofreniju. Po izlasku iz zatvora, Steve je rešio da ide u Legiju stranaca i prijavio se. Odlazi u taj kamp u Marselju, na jugu Francuske, prošao je lekarski pregled i na isto mu je ustanovljeno takođe da ima psihičke probleme, zapravo šizofreniju, i rekli su mu da on nije za vojsku i pustili su ga. Kasnije je Steve to koristio i kad god bi ga uhapsila policija, on bi se pozivao da ima F dijagnozu i da je on zapravo za lečenje, da to nasilničko ponašanje koje je pokazao prilikom neke iznude je zapravo njegova bolest, a ne njegova zla namera, i nekoliko puta se i vadio na tu priču i dobio je neke blage kazne, po nekoliko meseci zatvora. I sada sve je to tako funkcionisalo, on je trenirao boks, radio je iznude, dekada je preprodavao neke kradene stvari koje je dobio od jugo lopova, prodavao je tim mangupima, kockarima, Albancima i nekim njihovim klijentima sa kojima su oni kockali. Preko svog prijatelja Bruna, Albanca iz Peći, upoznao je kompletni albanski milje u Parizu i znao je sve ljude iz svih sredina tadašnje bivše SFRJ. I na kraju krajeva mogu reći, francuska policija je kompletno sve te ljude svrstavala u jedan koš, takozvani Jugo gang. I ko zna koliko bi to trajalo, Stivovo šetanje od ovog do onog miljeja, upoznao je on i hrvatski milje, znao je da su oni sada u nekoj sasvim drugoj priči u odnosu na Albance i znao je sve zapravo kako to funkcioniše i ko se kojim poslovima bavi. I znao je da Albanci su preko Korzikanaca dobili poslove droge i da su isti posao radili sa Turcima i da su strogo držali taj posao pod svojom kontrolom, nisu dozvoljavali da se niko meša u te poslove. Takođe je znao da velike pljačke i reket rade Crnogorci, Srbi, Bosanci, Hrvati i da se oni između sebe druže, da šuruju i da rade zajedničke kombinacije, zato što imaju slični mentalitet. I najverovatnije da bi Steve upao u neku od tih ekipa koje su sa jugo prostora, koje bi
mu ponudile ko zna koju neku veliku kombinaciju i on bi ušao u priču zato što su mu već spominjali da postoje ekipe koje u Belgiji i Nemačkoj rade velike pljačke zlatara, pogotovo neke ekipe i po Skandinaviji, a preko svog prijatelja Pećanca upoznao je i neke momke koji su stigli iz Beograda. Jedan od njih je čak bio i Željko Ražnjatović Arkan. Upoznao ga je preko svog prijatelja Bruna iz Peći i to se svelo samo na nekoliko druženja u Parizu. Sada, zbog čega je tačno Arkan bio tih godina, krajem 70-ih u Parizu, to je samo on znao. I bio je, znači, 3 godine stariji od Steva. I sada Steve u tom traženju sebe, gde da se svrsta, u koju ekipu i šta da radi, jednom dok je sedeo u čuvenom kafeu Trocadero i dok je čekao neke svoje prijatelje kako bi prodao neke jakne koje je dobio od nekih Bosanaca, naišao je jedan nepoznati momak koji je govorio tečnim francuskim jezikom i loše je govorio srpski. Upoznao ga je i na njegovo iznenađenje taj momak se zvao Bruno Sulak. Bruno Sulak je momak koji se predstavio da je zapravo i on član Jugo ganga i kada ga je Steve pitao, dobro, zašto tako loše pričaš srpski, iz kog si kraja, on je rekao, pa vidi, moji su poreklom Srbi, ali ja loše govorim srpski zato što sam rođen u Francuskoj. I to je bilo prvo upoznavanje između Steva i Bruna Sulaka. 1979. godine u kafeu Trocadero u Parizu. I naravno, sve je to trajalo do trećeg pića. Kada su popili treće piće, Bruno Sulak mu je rekao da je on zapravo rođen u Alžiru 1955. godine, da mu je otac bio pripadnik Francuske legije stranaca i da je zbog toga tamo i rođen, jer je njegov otac tamo službovao, da mu je majka prava Francuskinja, a da je njegov otac Poljak i da je njegova baka po ocu Ruskinja. I da on voli sve Slovene, da nema nikakve veze sa Srbima, ali da voli sve Jugoslovene zato što su Sloveni. Ima ih puno u Francuskoj i ima dosta kontakta sa njima. I kada ga je pitao Steve odakle je on zapravo i gde živi, on je rekao da je on iz Marselja i da je u Marselj došao sa 2 godine iz Alžira, kada je njegov otac prekomandovan iz Alžira za Francusku, imao je 2 godine, došao je u Marselj i tu je proveo sve do svoje 17. godine, kada je prvi put otišao u zatvor zbog neke krađe, opljačkao je neku benzinsku pumpu, a po izlasku iz tog maloletničkog zatvora, u kome je proveo 8 meseci, na opšte iznenađenje cele njegove familije, on se prijavio za legiju stranaca. I prošao je preglede i otišao je na Korziku kako bi tamo na Korzici obavio kompletni taj kamp za prijem u legiju stranaca. I proveo je skoro godinu dana na Korzici. I 1978. godine trebao je da ide sa svojim drugim padobranskim pukom na jedan zadatak u Afriku i dobio je slobodno 10 dana kako bi proveo sa svojom porodicom i on je bio samo nekoliko sati sa svojom porodicom u Marselju, a onda je pobegao za Pariz i rekao je, ja sam zapravo dezertirao i ne želim da se više uopšte ikada pojavim u legiji stranaca i sada sam na Interpolovoj crvenoj poternici i da on ne sme da se nigde legitimiše kao Bruno Sulak i da koristi zapravo jugoslovenski pasoš sa imenom Jovan Petrović. I zato je i počeo da uči srpski jezik i druži se uglavnom sa Jugoslovenima. Sada, to je bilo negde u leto 1979. godine. Od tada Novica Živković Steve i Bruno Sulak postaju nerazdvojni drugovi. Ubrzo, nekih par meseci, pridružuje im se i Zdravko Gvero, koji postaje treći njihov pajtos. To je momak koji je rođen 1960. godine u okolini Mostara i koji je emigrirao za Francusku zato što nije hteo da služi vojni rok. I sada to postaje jedan trojac koji će ući u sve anale
francuske, a i evropske policije. Ući će u anale kao ekipa koja je radila najpoznatije razbojničke krađe Zlatara. Bruno Sulak, družeći se sada sa Novicom Živkovićem, zapravo Stivom, i sa njegovim drugom, koga su zvali Treći, odnosno sa Zdravkom Gverom, pokušava na sve moguće načine da ih fascinira kako je on mangup svetskih manira i da on ima velike ideje kako mogu da se naprave velike kombinacije. Govorio je dok je boravio u Legiji stranaca, dok je bio tu godinu dana na Korzici, da je upoznao puno Korzikanaca, poznatih mafijaša koji znaju, recimo, mnoge moćne ljude ovde u Francuskoj i da može da napravi mnogo jake udare za neke kombinacije tipa da se odrade velike pljačke poznatih banaka, Zlatara i tome slično. I u jednom trenutku pita ga Steve da slučajno ne poznaješ možda velike mafijaše koji su kumovi poznatom glumcu Alenu Delonu. I on je rekao, pa dobro, baš sad njih nisam upoznao, ali znam ko su zapravo ti momci i na kraju krajeva čuo sam i za veliku aferu koja je tresla pre 10 i više godina kompletnu Francusku, a možda i celu Evropu. I dotakli su se priče i o pokojnom Stevici Markoviću, koji je zapravo bio telohranitelj Alena Delona. I u toj priči Steve kaže, vidi, ja trenutno sada povremeno, kada su te velike filmske smotre, obezbeđujem Belmonda, ali sam preko Belmonda upoznao sina Alena Delona, Anthony Delona. I sada Steve onako iznenađen kaže, ma daj, nemoj da mi pričaš da znaš Anthony Delona. I ovaj je rekao, kako da ne, evo znam da večeras obavezno u 10 sati ima rezervisan sto u čuvenom Maksimu. I sada Sulak onako namignuje Steve-u, rekao je da otprate svog druga Gvera da ide da juri devojke, dali su mu i neki novac kako bi imao za trošak, a Sulak predlaže sada Steve-u da oni odu do Maksima, da popiju tamo piće i tako se i desilo. Te večeri, 1979. godine, oni su otišli do Maksima i tamo u jednoj velikoj grupi koju su činili uglavnom Korzikanci, sedeo je i dečko koji je imao 15 godina. I voleo je da se druži sa ljudima iz kriminogene sredine, bio je lepuškast, naravno ličio je na svoga oca Alena, i kada je ušao Steve sa svojim drugom u Maksimu, otišao je do šanka, seli su tamo, naručili su piće, odmah je ustao mladi Delon, prišao je Steve-u i pozdravio se sa njim. I tu ga je Steve upoznao sa Brunom, Bruno je pričao dugo sa Anthony Delonom i čak taj razgovor je onako bio u jednom trenutku veoma šaljiv. Anthony je pozvao neke devojke kako bi ih upoznao sa Steveom i sa Brunom. Bruno je bio, znači, lep momak, isto kao i Steve, i ovim devojkama je to jako godilo da su one sada u društvu tri lepa muškarca. I šta se zapravo dešava dalje? Da li se Bruno i dalje družio sa mladim Delonom, a da to Steve nije ni znao, to je sada zapravo jedna misterija, jer Steve to nije provalio, ali ja verujem da je Bruno kao vešti manipulator počeo druženje sa mladim Delonom. Jer nekoliko puta posle tog izlaska u Maksimu, Steve je video Bruna da sedi u nekim poznatim kafejima sa jednim mladićem koji je zapravo bio menadžer mladom Delonu, jer je njegov otac Alen unajmio jednog mladog poslovnog čoveka kako bi njegovog sina uveo u svet biznisa, mode, a možda i glume. I sada odjednom čovek koji je malte ne guru na neki način mladom Delonu postaje veoma blizak Brunu Sulaku i počinje da se viđa sa njim zajedno po tim poznatim pariskim kafejima. I naravno,
Svi su znali Sulaka kao Jugoslovena, zvali su ga pod nadimkom Jugo. Bio je poznat po tome što je menjao puno te lepotice, neke poznate devojke iz sveta show biznisa i preko Anthony Delona je upoznao i poznatu starletu toga vremena iz Pariza, Chantal, sa kojom se posle jednog dužeg zabavljanja i ženi. Svadba je bila u februaru mesecu 79. godine. Međutim, tada je morao da pokaže svoja prava dokumenta i neko je naravno to otkucao policiji zato što je u svakoj službi uvek neko doušnik i saradnik policije, najverovatnije da je to tako svuda u svetu pa i u Francuskoj. I francuska policija je uhapsila Bruna Sulaka zbog dezerterstva iz Legije stranaca. Prilikom rutinskog pregleda njegovog automobila, tamo je pronađeno oružje koje je on koristio u nekim pljačkama. Pronađena je veća količina čekova, novca i zlata, za koje on nije znao da kaže odakle potiče, niti je mogao da dokaže poreklo istog. Naravno, prebačen je u jedan zatvor u okolini Marselja, gde je trebao da čeka suđenje zbog dezerterstva, a i zbog novca i oružja za koje nije mogao da dokaže poreklo, odnosno zbog ilegalnog posedovanja oružja i najverovatnije zbog novca koje potiče iz razbojničkih krađa. Dok je čekao to suđenje, ispala je prilika i lukavi Bruno Sulak posle godinu i nešto dana provedenih u zatvoru beži iz zatvora i nalazi se na slobodi. Odlazi pravo kod svojih prijatelja u Parizu, kod ljudi iz sveta jugomafije. I naravno, prvi čovek kome se javlja to je bio Novica Živković Steve, koji već u tom periodu ordinira pod imenom Radiša Jovanović. Tu je naravno opet uspostavio vezu sa svojom ženom Chantal, upoznaje još neke ljude iz tog jugo ganga koje je predložio naravno Radiša Jovanović, odnosno Steve, i Bruno Sulak tada predlaže Steve-u da oni rade neke mnogo ozbiljnije poslove, zapravo pljačke zlatara, banaka i poznatih lanaca robnih kuća. I naravno, Radiša Jovanović je predložio za čoveka od poverenja, pošto to ne mogu da rade kao dvojac, i Zdravka Gvera kao trećeg u toj ekipi. I Bruno Sulak se složio. I oni su krenuli u te svoje akcije i prvu pljačku koju su uradili u Parizu, uradili su kao trojac, odnosno Steve, Bruno Sulak i Gvero, koga su svi iz podzemlja, a i iz francuske policije zvali pod imenom Treći. Tako da ćemo ga i mi u ovoj našoj priči zvati Treći. Oni su kao trojac opljačkali jednu zlataru i kompletan plen dat je Bruno Sulaku da preko nekih svojih veza proda i dođe do novca. I on je to i uradio. I novac je podeljen na ravne časti. Rekao je, nema veze ko je u ovoj ekipi glavni, novac se deli na 3 jednaka dela, ali moramo 50% dati ljudima koji kupuju taj kradeni nakit, jer niko neće platiti pravu cenu. I to se naravno i podrazumevalo, odnosno prodavali su ukradeni nakit u upola cene. E sada, ono što je jako čudno, to je zaprepastilo i Radišu Jovanovića, odnosno Stiva. Odmah 3 dana posle pljačke, sve novine u Francuskoj su pisale da su poznatu zlataru u centru Pariza opljačkali ljudi koji se zovu Bruno Sulak i Radiša Jovanović. Tako da je Steve bio iznenađen. Rekao je kako je moguće da je policija odmah saznala da smo mi odradili taj posao. I onda mu je Bruno rekao da nikako nikome iz jugo podzemlja ne kaže da je njegovo konspirativno ime za pljačke Radiša Jovanović, jer odmah će ga ocinkariti francuskoj policiji. I to je dobro što će sada francuska policija među cinkarošima iz jugo podzemlja tražiti Radišu Jovanovića koga niko ne zna. A čovek se zapravo zove Novica Živković. I kaže, sve dok budu tražili Radišu Jovanovića, niko tebe neće uhapsiti. I to je tako i funkcionisalo. Oni su
kao ekipa za samo godinu i po dana uradili preko 50 pljački na teritoriji cele Francuske. Ono što je čudno za mnoge koji su izučavali ovaj trojac, to je zašto se nisu povukli posle toliko pljački i posle toliko opljačkanog novca. I jedini zaključak do koga sam mogao da dođem, da su oni bili jedna banda klinaca kojima novac ništa nije značio. Bruno Sulak, ja ne znam koje je poroke imao, ali generalno da on posle svake druge, treće pljačke nije imao novca. Da li on to delio sirotinji jer je uobrazio da je on reinkarnacija Arsena Lupena? Moguće. I onda je delio šakom i kapom. Novica Živković, za njega se sigurno zna da je u tom periodu od 80. do 82. godine otvorio 8 svojih prijatelja koje je znao površno u raznim delovima Evrope, restorane. 8 restorana su otvoreni na teritoriji bivše Juge ili zapadne Evrope, a da on od toga nije imao nikakve koristi. Otvorio je i Brunovoj rođenoj sestri Pauline restoran u Bordeauxu. I za to vreme on je, kako je pisala kasnije štampa, a i sama Pauline je to rekla, dao 1.400.000 franaka, a to je negde otprilike oko 300-400.000 dolara za to vreme. To je ogroman novac. I otvorio je ekstra restoran, to je zapravo jedan motel u Bordeauxu i rekao je ovo je tvoje i eto to sam uradio čisto onako da se ti ne patiš. A to nije uradio rođeni brat, Bruno. Sada po nekim pričanjima, kasnije kada je sve to završeno, navodno su Steve i Pauline bili i u nekoj emotivnoj vezi. I ajde to i da opravdam, taj restoran. Ali zašto je otvorio recimo nekom poznaniku koji je znao površno? To je najviše ispunjavalo Novicu Živkovića, odnosno Steva, da izigrava Robina Hooda. To je u analima kriminala maltene nezabeleženo do tog perioda. E sada, ako ih nije interesovao novac, zašto su onda odlazili u pljačke? Zašto su pljačkali sav taj nakit? Pretpostavljam da je u pitanju samo bila slava, da pišu časopisi o tim pljačkama i naravno adrenalin. I možda isto tako neko veliko zadovoljstvo kada nekom ko nema novac daju neku veliku količinu novca, izigravajući Arsena Lupena ili recimo Robina Hooda. Za ovog trećeg momka, za njega sigurno znam da je on voleo i da popije, a voleo je da igra i rulet. Tako da je njegov novac odlazio sigurno na kocku. Ne verujem da je on delio svoj deo novca tamo u humanitarne svrhe, ali je kockao. To je isto veliki porok, ali bože moj, lako stečena lova, lako se i gubi. Njega još i mogu da razumem, ali ovu dvojicu baš i ne. E sada, pred svaku pljačku oni su imali dogovor kako da je izvedu. I ono što je bilo najbitnije u svakoj toj priči bila je sigurnost. Ne samo njihova, nego i ljudi koji tamo rade i eventualno kupaca koji se zateknu u toj prodavnici ili zlatari. I strogo su vodili računa da nikako ne bude prisutno neko dete ili trudna žena. Kako od stresa ne bi dobila spontani pobačaj ili dete kako od stresa ne bi imalo neke posledice. Jednostavno nikog nisu želeli da nose na duši. I to je ono što je jako, jako čudno. I još čudnije u celoj toj priči. U jednom gradu, kakav je Pariz, gde antibanditske brigade rade do perfekcije već decenijama, gde imaju doušnike u svakoj priči, nikako nije moglo da se dođe do ove trojice momaka. Kakav je to bio zavet ćutanja? To je prosto da čovek ne poveruje. Čak i ako se to ćutanje kupuje novcem, ne može da neko ne kaže u pijanstvu ili u bilo čemu. Pogotovo ne lukavoj i iskusnoj francuskoj policiji. I to je Žorža dovodilo do ludila. Čoveka koji je bio odlikovan nekoliko puta od samog ministra. Došao je do situacije da ga je lično pozvao François Mitterrand i rekao mu je: Žorž, kao prijatelju ja ti savjetujem da ideš u penziju, jer svi ti se smeju.
Znači, kompletno ministarstvo ti se smeje. Smeju ti se ljudi iz tvoje anti-gang brigade. I Đorđe je počeo da veruje u tu priču. On nije mogao da spava. On je mislio da će da poludi. I jednom dok je ležao, dok se preznojavao, dok je pio neke lekove za smirenje kako bi zaspao, jer danima odlazi neispavan na posao, zazvonio mu je telefon. I on je rekao, eto, sigurno se desila još neka pljačka, zovu me sada da mi kažu da su ovi mangupi ko zna šta uradili. Javio se, rekao je da, i sa druge strane je čuo glas nekog mladića koji je rekao, ovde je čovek koga tražite, ovde je Bruno Sulak. Možete da zamislite kako se osjećao Đorđe. On je mislio da ga neko zeza od njegovih kolega. I kada mu je Bruno do detalja objasnio gde su i kako izvršili neke pljačke, i kada mu je rekao ime jedne kafane koja se zove Crna mačka u Parizu, koju je držala jedna Jugoslovenka i gdje se okupljala cela elita tih jugokriminalaca, rekao je da ispred kafane postoji neko drvo i da će tu pored tog drveta pronaći zakopan jedan prsten koji potiče iz krađe i da će unutra biti i pismo koje je namenjeno Đorđu. Đorđe nije mogao da veruje šta mu priča ovaj mladić i jedva je dočekao jutro, nije hteo da ode na posao, javio se zapravo svojoj sekretarici i rekao je da mora da ide na jedan važan sastanak. I ni manje ni više odmah je otišao prvo do kafane Crna mačka, tamo je popio kafu, popričao je sa vlasnicom koja je zaista bila Jugoslovenka i ona je rekla da ona kafanu drži sa jednom Francuskinjom, da su one ortakinje i da su gosti uglavnom Jugosloveni koji žive i rade u Parizu. I na njegovo pitanje ko su ti ljudi i čime se bave, ona je rekla bave se raznim stvarima, neki su glumci, neki su krojači, mnogi rade u nekim firmama, a ima i političkih emigranata. Kriminalci ovde kod mene ne dolaze. Ta žena se odmah ogradila i stavila je do znanja Đorđu da ne želi da sarađuje sa policijom, što je on ishvatio kao nešto što je normalno, jer rekao je ne bi sigurno žena htela da ima nekih problema ako bi je neko video previše dugo da priča sa mnom, i rekao je ne brinite, nisam ni došao da radim nikakve pretrese, niti ću nekoga ovde uhapsiti. Izašao je i prilikom izlaska prišlo mu je 4-5 mladića koji su izvadili metalne policijske značke francuske policije i rekli su šefe, mi smo vas prepoznali, mi smo svakog dana ovde po zadatku. I verujte nam da ovde u ovoj kafani uvek od ukupnog sastava gostiju bar 1/3 su policajci u civilu. I to je Đorđe onako prosto zbunilo. Otišao je on kao da šeta, zatim je otišao kao da vezuje pertle od cipele do onog drveta, sagao se i hemijskom olovkom je iskopao tačno naznačeno mesto pored drveta koje mu je rekao mladić telefonom. I zaista naišao je na metalnu kutijicu od duvana i uzeo je tu kutijicu, stavio je u džep i otišao je. Odmah po ulasku u svoj automobil otvorio je istu kutiju i tamo je pronašao prsten i pronašao je neke račune koji su uzeti zapravo iz jedne juvelirnice koja je opljačkana i na svakom računu je stavio potpis Bruna Sulaka i pozdrav za komesara Đorđa. I sada je komesar bio siguran da je zapravo razgovarao sa pravim banditom, sa banditom koga traži. I odmah je tražio da se proveri odakle je zvato. Oni su rekli da je to jedna govornica pored glavne železničke stanice Gare de Lyon u Parizu. Znao je da je to suviše glupo da stavi nekog ko će sada da posmatra i da čeka nekog u određeno vreme da zove iz te govornice, jer bio je siguran da će sledeći poziv biti ko zna odakle. I dogovorili su se da se čuju bar jednom nedeljno. I to je Bruno Sulak stalno i radio. I to je dovodilo do ludila Đorđa Moreasa i on to nije stavljao u svoje izveštaje. Kada se završio kompletni slučaj koji je bio vezan za ovu ekipu, onda je on
i rekao, e pa to je bilo ljudi tako i tako. Međutim, dok dođemo do toga, moramo da idemo jednim redosledom. U međuvremenu, posle tog razgovora, desila se pljačka jedne zlatare u Parizu 1982. godine, ali u toj pljački nisu učestvovali ni Steve ni treći. Tu pljačku je odradio Sulak sa jednom drugom ekipom Jugoslovena i sa jednom devojkom Francuskinjom. I šta se desilo? Odmah prilikom prodaje nakita, jer neko iz ekipe od momaka koje je Bruno Sulak odabrao od ovih Jugovića, odmah je hteo da unovči da bi došao do novca kako bi počastio društvo, napravio je grešku, prodao je nekom zlataru koji ih je odmah prijavio policiji i policija ih je sve pohapsila. I Bruno Sulak je, za razliku od svojih kompanjona koji su bili sprovedeni u zatvor u Bordeauxu, gdje su čekali suđenje, bio sproveden u zatvor u Marselju, gdje je trebalo da mu se sudi za dezerterstvo iz Legije stranaca, pa posle toga da mu se sudi za banditizam. Međutim, Georges Moreas je odmah zvao lično Mitterranda i rekao je, ja protestujem da se neke stvari, bez obzira što je u pitanju dezerterstvo i što je to protiv vojske i protiv bezbednosti države, ne dozvoljavam da se neke stvari stavljaju kao prioritet. Smatram da je prioritet da se sudi ovom čoveku za organizovani kriminal. I rekao je, lično želim da ga dočekam u zatvor u Bordeauxu i da tog bandita smestim u najbolje čuvanu ćeliju i da mu bude suđeno za sva razbojništva što je uradio u Francuskoj. Pa tek onda će mu se suditi za dezerterstvo. I naravno, Mitterrand je zvao ministra pravosuđa i tako je i odlučeno da se te 1982. godine Bruno Sulak prebaci iz marseljskog zatvora u zatvor u Bordeauxu. E sada, ko je radio procenu bezbednosti prebacivanje ovog zatvorenika, ja to sada i ne znam, ali je odlučeno da je dovoljno da 4 policajaca sprovedu ovog čoveka ni manje ni više nego železnicom. I šta se sada dešava? To je bila nedelja, voz je bio pun putnika, vikend je, bilo je tu i dosta policije koja nema veze, znači, sa tim zatvorskim transportom. U jednom trenutku, na pola puta do Bordeauxa, voz je stao, neko je povukao ručnu kočnicu, otvorena su vrata kupea gdje su se nalazila 4 policajca sa vezanim Sulakom, ušla su 2 žandarma, pripadnika anti-gang brigade, i rekli su samo dobar dan. I policajci su ih pozdravili. Međutim, šta su ovi žandarmi uradili? Oni su izvadili pištolje, uperili su u policajce i rekli su, savjetujemo vam da ne radite ništa glupo jer bit ćete odmah likvidirani. I odmah odvežite zatvorenika. I ovi su bili u šoku. Međutim, morali su da slušaju. Odvezali su Bruna Sulaka, on je ustao, rekao je svaka čast momci, dobro ste odradili ovaj posao, potapšao je po ramenu vođu te ekipe, prepoznao je da pored Stiva tu stoji i treći, a bio je još jedan takođe kompanjon koga nije poznavao. Ti momci su bili zaista opasni, pogotovo treći je delovao kao neko koji je spreman da ubije, znači, kompletno 4 policajca u jednoj sekundi. I zaista je bio jako opasan momak. I šta se dešava sada? Treći je naredio policajcima da skinu i svoje opasače i uzeo ih je. Znači, uzeo je sva 4 pištolja sa službenim legitimacijama i pendrecima. Vezali su policajce njihovim lisicama, zaključali su kupe, izašli su iz voza, prešli su nekih 30 metara, jer na tom mestu je odmah autoput i tamo je stajala parkirana jedna crvena Alpina. Ušli su svi u taj automobil koji se uz veliku škripu guma udaljio u nepoznatom pravcu. I dok je automobil odlazio velikom brzinom u nepoznatom pravcu, Georges Moreas je čekao dolazak Bruna Sulaka u zatvorskoj ćeliji u Bordeauxu i umalo nije dobio infarkt kada je ušao policajac i rekao mu, šefe, upravo su nam javili
da su Bruna Sulaka oteli na putu do zatvorske ćelije. Mislim, čovek umalo nije šlogirao. I kada je čuo da je deportacija jednog takvog opasnog zatvorenika sprovedena kao da se deportuje neko ko je osuđen na neku sitnu vremensku kaznu, prosto nije mogao da veruje. U tom trenutku Bruna Sulaka nisu teretili ni za jedno ubistvo, ali samo za ono što mu je pripisivano, to je već prelazilo cifru od preko $50 miliona opljačkanih u raznoraznim pljačkama Zlatara, koje je on uradio sa Novicom Živkovićem Stivom i sa trećim čovekom za koga on nije ni znao kako se zove. I sada šta se dešava? Odmah je zvao Mitterana i tražio je da Bruna Sulaka i njegovog prijatelja Stiva, odnosno Radišu Jovanovića, da ih proglase za državne neprijatelje broj 1. Možete da zamislite. I to se i desilo. Održan je važan vanredni sastanak Nacionalne bezbednosti Republike Francuske i ova dva čoveka, Radiša Jovanović, čovek pod lažnim imenom, i Bruno Sulak proglašeni su državnim neprijateljem broj 1. Oni su postali kao neko ko se traži za terorizam ili za pokušaj rušenja države. Tako su ih okarakterisali. Ja mogu da zamislim kakva je sada pozornost bila uopšte prema ovoj kompletnoj ekipi. Tražili su ih sada svi, a ni manje ni više nego osiguravajući zavod Lloyd dao je nagradu za informaciju o Radiši Jovanoviću i o Brunu Sulaku, koja je iznosila ni manje ni više nego $1 milion. Možete da zamislite sada cinkaroše u jednom velikom gradu, u jugomiljeju, koji cinkare i bez razloga, a sada mogu da zarade $1 milion. San snova. I to se sve dešava 82. godine. Od te 82. godine, kada su pobegli tom Alpinom, pa sve do 83. godine, kada se desio događaj u Kanu u avgustu mesecu, ova ekipa je uradila još 50 pljački poznatih zlatara, juvelirnica i banaka. Možete da zamislite, i to su koristili najsavremenije metode, odnosno ometače radara, lasera i alarma. Nisu oni ulazili samo kao plejboji u Zlataru, ono pokupe nakit i odu. Koristili su najsavremenije metode, a nisu bili obučeni za to, što ukazuje da su oni angažovali stručnjake i debelo su plaćali. Između ostalog, opljačkali su i jedan poznati muzej. Uzeli su veću količinu francuskog kraljevskog nakita koji se smatrao nacionalnim blagom. I šta je uradio Bruno Sulak? On je pozvao osiguravajući zavod Lloyd i rekao je tačno gde se nalazi taj nakit u jednoj kaseti, u jednom malom gradiću u Francuskoj, zaključan je na jednoj železničkoj stanici. Ljudi iz Lloyda prvo nisu verovali i kada su tamo otišli, zaista nakit je bio tamo. Sada, tolika organizacija da se uklone svi ti laseri, čuda, vrši se pljačka tog nakita i do zadnjeg komadića sve je smešteno u toj kaseti i po prijavi Bruna Sulaka pronalazi se tamo gde je i rekao. I sada više nikome nije jasno zašto je ova ekipa uradila nešto gde je rizikovala svoj život, da bi kasnije to isto nešto predali osiguravajućem zavodu i da bi taj nakit bio vraćen francuskoj vladi. Sada su svi bili u čudu. Najviše je bio u čudu Georges Moreas. Rekao je, sada mi tek ništa nije jasno. Šta rade ovi momci? Da li su oni stvarno ludi ili nas prave budalama? Jer da su odneli nekom juveliru da iseče te dijamante, dijamant čim se iseče, to više nije onaj dijamant koji je bio, nema šanse da ga policija pronađe ako je on raskomadan. To se više ne dokazuje. Dijamant nema otisak prstiju, nego kada se iseče, to je već drugi dijamant. I kada se od velikog komada naprave 10 malih, to se rasproda kod 10 različitih trgovaca i to gubi svaki trag. A već u to vreme
francuska obaveštajna služba, ne policijska, nego vojna, dobija informaciju da Bruno Sulak počinje prodaju ukradenog nakita preko baskijskih terorista i ni manje ni više nego direktno IRI. I da je u sve to umešana neka međunarodna arapska organizacija za trgovinu oružjem. I sada nastaje jedna opšta konfuzija. Saziva se ponovo hitni sastanak i kažu da moraju da povećaju stepen bezbednosti protiv ove ekipe i donosi se nešto što se nije donelo kao mera bezbednosti u Francuskoj još od Drugog svetskog rata. A to je, ako se primeti rad ove ekipe na terenu, da se primeni nešto što je zaista jako retka odluka u Francuskoj, a to je ubiti po viđenju. Znači, nema upozorenje stop. Sada to je mač sa dve oštrice. Šta ako se pojavi neko ko liči na ove momke i mogu da ubiju nevinog čoveka? Kako se radi ova akcija? Georges Moreas je sa svojom anti-gang brigadom obavio sastanak. Ovakva akcija se radi da ako imaju dojavu da će ova banda opljačkati određenu juvelirnicu, muzej ili banku, postave snajperiste, odnosno zasedu, i čim se pojavi, pucaju na njih i ubiju ih po viđenju. I tu akciju je lično odobrio i potpisao predsjednik Francuske François Mitterrand. I sada možete da zamislite koji je nivo ova igra dobila, jer ovako nešto nije se dešavalo u posleratnoj Francuskoj, slobodno mogu reći možda ni u posleratnoj Evropi, u lovu na neke bandite. Sada, da li je to bilo opravdano ili ne, vidjet ćemo kasnije. Naravno, kada se donosi ovakva odluka, ona se ne donosi protiv bilo koga. A taj bilo ko protiv koga je donešena takva odluka, znači da ima i on neke veze u vrhu same policije. Pa i ovaj trojac, pretpostavljam sve vođen Brunom Sulakom, dobio je informaciju da su najviše policijske vlasti donele odluku ubiti po viđenju. Odmah je odlučio da se u jednom stanu, koji je služio kao štek stan, u kome su se donosile važne odluke za ovu bandu, donese i neka važna odluka. Sazvao je odmah radni sastanak na kome su trebali da se pojave lično Treći i Steve. I to je i urađeno. Sastali su se u dogovoreno vreme. Bruno Sulak je rekao da od sada više niko nema pravo da prodaje svojim dilerima nakit. Da će lično Bruno preko svojih poverljivih ljudi, koji su, znači, ljudi od ugleda, samo on prodavati nakit, da će novac dobijati lično od Bruna, tako što će uplaćivati na tajne račune, kako se oni budu dogovorili, da će živeti na raznim lokacijama po Francuskoj, koje Bruno određuje, neće biti stalno stacionirani u Parizu i da ne prave nikakve incidente, u smislu napijanje po kafanama, tuče i tome slično. I da postoji mogućnost da odu ili za Argentinu ili Brazil, jer je razmišljao i o toj varijanti. Znači da se povuku iz posla i da odu za Južnu Ameriku. I složili su se i Steve, a i Treći da je možda to i najbolje. Ali Bruno je rekao, za sada još uvek mislim da policija neće ići u takav lov kao na zečeve na nas i da mi možemo i dalje raditi ono što smo radili, ali ćemo biti mnogo oprezniji i idemo samo na krupne udarce. I to su i radili. Odradili su ukupno, od kada je donesena ova odluka o akciji ubiti po viđenju, još 30 velikih pljački. I to uglavnom najpoznatijih juvelirnica. I to je sve tako funkcionisalo po onom planu kako je Bruno odredio. I došao je i taj 19. avgust 1983. godine, kada su na Kanskoj promenadi opljačkali i onu čuvenu Cartijerovu juvelirnicu, kada je odnešena velika količina nakita i čuveni upaljač Panter, optučen
dijamantima sa ružičastim očima. I kada se desio i taj slučaj, sada policija kreće u lov na Pink Pantere. Tako su ih prozvali. Ubiti po viđenju Pink Pantera. Naravno, odmah su doušnici javili Brunu i ekipi da sada je uključena i vojna specijalna policija, odnosno obaveštajna služba koja ih lovi, da su uključeni malte ne svi prisluškivači telefona u svim hotelima, da je sve pod kontrolom policije i da budu krajnje oprezni. I oni su to i bili. Međutim, šta se dešava? Možete pobeći od svakog, možda čak i od policije, ali ne možete nikako pobeći od svojih zemljaka. I sada ovu ekipu je viđala ekipa Jugoslovena koja se družila sa njima i mnogi od njih su čak i znali da Steve i treći rade zapravo pljačke Zlatara. Jedan od njih je bio čovek koji je stalno isticao da je Beograđanin u 10 pokolenja, prozvali su ga seljak. Tako ga je zvala emigracija iz Pariza. Drugi čovek koji je znao da ovaj trojac radi pljačke Zlatara bio je jedan glumac koji je došao još u onom periodu sa Stevicom Markovićem i počeo je da radi samo reklame za neke poznate francuske brendove i bio je oženjen jednom poznatom francuskom rediteljkom. Takođe, za ovaj trojac je znao i jedan momak koji je bio playboy, koji je bio momak i za bogate dame, a i za bogatu gospodu. I on je bio na neki način i povezan u onoj prvoj priči preprodavanja nakita. I znao je da oni rade te pljačke Zlatara, pljačke poznatih satova, zato što je ovaj dečko prodavao nekada robu za njih. I sada, odjednom, oni su se povukli, slabo se viđaju, kada ih vidi, oni sada su krajnje oprezni, znao je da se nešto dešava. Takođe, od Jugoslovena, čovek koji je znao kompletno ovu priču, bio je i jedan čovek koga su zvali Konj. Njega su prozvali Konj zato što je stalno bio po hipodromima i govorio je kako ima dojave za sigurna klađenja na konjskim trkama. I bio je onako pripadnik stare garde beogradskih mangupa koji su se nalazili već decenijama u Parizu. I policija je počela da prati i ove ljude. Oni nisu ni bili svesni da su bili pod prismotrom. Čak su slušali i njihove međusobne razgovore, u smislu da neko nešto ne kaže, desit će se ovo, video sam ovoga, nudi se ta i ta roba i tome slično. Sada, šta se dalje dešava? Kriminogeni milje u tom trenutku u Parizu drži jedan čovek koji se nalazi na relaciji Pariz-Belgija i poreklom je sa juga Srbije, tačnije iz Prokuplja. On je stalno govorio kako nije desničar i kako ga ne zanimaju sukobi u našoj emigraciji, da je on zapravo levičar i da ga interesuje samo kriminal. I zbog tog njegovog političkog opredeljenja njega su u kriminogenom svetu momci prozvali Levi. I Levi je, boga mi, znao kompletni kriminogeni milje iz tadašnje Jugoslavije koji je operirao na području zapadne Evrope. Znao je on i Gišku, i Arkana, i Ranka Rubežića, znao je sve momke. A naravno, njegov je bio Pariz i Brisel. I on je u Pariz dolazio kao gazda i govorio je da njemu i dalje moraju da plaćaju ljudi reket, bez obzira da li drže restorane ili one krojačke radionice za izradu odela. I takođe je govorio da u zadnje vreme nešto ne vidi Stiva, odnosno Novicu Živkovića, jer ranije mu se mešao u posao. A kako se Novica Živković ranije mešao u posao levom? Pa zato što je Novica Živković, kada je stasao bio u dečkića, bio zaljubljen u jednu devojku i ona ga je pozvala na njen rođendan kako bi se bolje upoznali. To je bila ćerka nekih naših gastarbajtera i ovaj momčić je, tada je imao 18 godina, otišao je da sašije novo odelo. I kada je otišao tamo, on je rekao ovom krojaču
da mu je hitno potrebno odelo za 2 dana i da ne pita za cenu. I on mu je u tom periodu rekao 5 puta veću cenu. Recimo, ako je koštalo 1000 franaka odelo, on je rekao to te košta onda 5000 franaka. I on je izvadio i platio je. I kada je došao da preuzme odelo, zato što uveče ide na rođendansku žurku, gazda je počeo da se smeje. To je bio neki čovek iz okoline Požarevca i rekao je: momče, ajde bre, mislim, dođi za nedelju dana, devojka će da čeka, ako te voli, ona te voli, i tako obučenog. Nisi valjda blesav da sada misliš da ja mogu da ti sašajem odelo za 2 dana. I onda je on rekao: dobro, onda vrati mi štof i vrati mi 5000 franaka. Ovaj je rekao: ajde beži, gubi se napolje, i tu ga je Novica tako strašno izudarao i rekao je: od sada ne samo što si mi vratio ovih 5000 franaka, morat ćeš svakog meseca da mi plaćaš 5000 franaka zaštitu. I ovaj čovek ne samo što mu je platio 5000 franaka, nego je obavestio sve svoje prijatelje krojače koji su tamo iz Jugoslavije i koji šiju odela, da se pojavio novi mafioza koji ih strašno bije i naplaćuje reket. E sada, zašto je to uradio taj čovek iz Požarevca? On je zamolio Novicu Živkovića da mu namesti 10-15 ljudi koje će on reketirati, ali da njega oslobodi reketa. I ovaj je to i prihvatio. Međutim, Novica Živković nije znao da oni već plaćaju reket Levom. I ušao je već tada u sukob sa Levim, ali se on njega nije plašio. I šta je on jednom uradio? On je Levog prozvao, ušao je dok je Levi sedeo u jednom restoranu, ušao je tamo i rekao je: Levi, evo došao sam zato što te se ne plašim, idemo sada da se šibamo na ulici ili ovde u restoranu, ili ako hoćeš da siđemo u podrum i da dokažemo jedan drugome ko je glavni. Ko prvi izađe i sa momcima popije piće, on od sada uzima reket krojačima. Levi se nasmejao i rekao: ajde mali, beži, neću o tome da razmišljam. Ti si za mene outsider i nemam ja vremena da gubim vreme sa tobom. Međutim, Novica, pošto je bio stvarno ludo hrabar, a i bio je onako jak, bio je bokser, rekao je: plašiš se, ti si jedna obična jajara, jer da nisi, ti bi sišao sa mnom ili u podrum ili izašao ispred kafane, da ne bi ovde lomili inventar. I šta je uradio Levi? Rekao je: dobro, onda idemo u podrum. I sišli su u podrum, a svi Jugosloveni koji su bili u restoranu izašli su ispred kafane Crna mačka kako bi se kladili ko će prvi da izađe, da li Novica Živković ili Levi. I naravno, iz kafane posle nekih 15 minuta izašao je Novica Živković. Uopšte se nije primećivalo ništa na njemu u smislu da je povređen ili pocepan. Otišao je samo u svom pravcu, a pola sata posle toga pojavio se Levi, bio je prosto unakažen od batina i sav iscepan. Video je grupu Jugoslovena koja je tamo sedela, prozvao ih je neke po imenu i jednom Crnogorcu je rekao: ti imaš zadatak da od svakog skupiš po 10.000 franaka zato što ste gledali predstavu, što je ovaj i uradio. Skupio je novac, odneo je Levom, a Levi je naravno taksijem otišao do hitne pomoći i tamo je rekao kako je pao na nekom stepeništu. Međutim, od tada je bilo samo pitanje vremena kada će biti obračun između Levog i Novice Živkovića. I nije se dugo čekalo. Dok je Novica Živković sedeo sa svojim društvom isto na terasi ispred Crne mačke, pojavio se crni BMW sa zatamljenim staklima i belgijskim tablicama, ispustio se zadnji prozor sa suvozačeve strane, pojavila se cev automatske puške, pretpostavljaju svi da je u pitanju bio Uzi, počeo je da puca i nekoliko metaka je pogodilo Novicu Živkovića. Svi su znali da je ovo ubistvo naručio Levi ili možda je bio lično i sam pucač. Novica Živković je preživeo, međutim jedan metak mu je pokidao tetivu na Ahilovoj peti, na levoj nozi. I od tada je Novica Živković stalno vidno hramao. Trudio se da se to ne vidi toliko,
međutim i posle brojnih operacija on je ostao doživotni invalid. I svi su sada očekivali kada će doći do suprotnog obračuna između Novice Živkovića i Levog. A Bruno Sulak je zabranio Novici Živkoviću zato što su u velikom poslu, da bilo šta ima više sa Levim, da ga zaboravi i da slučajno ne pokuša da mu se sveti. I sve je išlo sada normalnim tokom. Novica je slušao Bruna kao svog šefa maltene, nije uopšte razmišljao više o Levom, nije čak razmišljao ni o njemu kada se menjalo vreme i kada je morao po 2-3 dana da leži u sobi i da pije brufene. Nije uopšte nikada više spominjao Levog ni svojoj devojci Neli, trudio se da ga jednostavno zaboravi. I desio se slučaj Kan. Pljačka u Kanu, on, Treći i Sulak opljačkali su veliku količinu zlata, počela je sada jurnjava za Pink Panterima. Novica je znao da je samo pitanje vremena kada će ih policija u Parizu pokupiti, možda i likvidirati, i to je stavio do znanja Brunu i rekao je da mu se ne sviđa to što Bruno previše se eksponira po novinama, što šalje dopise raznim časopisima, što priča o akcijama, što glumi Arsena Lupena i tome slično. I rekao je da se pojavio i neki novinar u Jugoslaviji koji piše o njima, ali spominje Stiva kao vođu bande, naravno zato što je Jugosloven, i rekao je dosta neistina. I pitao je Sulaka da li može da preko jednog svog prijatelja zapreti tom novinaru da ne piše neistinu o njima, već ako hoće dođe lično u Pariz, da on njemu lično ispriča u 4 oka šta oni zapravo rade i da se dogovore kako će ovaj napisati o njima neki feljton ili možda i knjigu. I to mu je Bruno Sulak odobrio i on je preko svog prijatelja, glumca, obavestio novinara da slobodno može doći u Pariz kako bi uzeo intervju od Novice Živkovića. I to je ovaj novinar i uradio, obezbeđen je znači sastanak, tamo su na jednoj tajnoj lokaciji se našli Sulak, Treći i Stiv. Stiv je dao predlog da novinar njemu da neke magnetofonske kasete na koje će on ispričati celu svoju životnu priču, na osnovu kojih će ovaj novinar jednog dana napisati knjigu. I to je urađeno. Date su Novici nekoliko tih kaseta, ja mislim čak 10-ak, i dogovoreno je vreme kada će sve to biti vraćeno nazad. Novica je rekao nemoj brinuti, ja ću ti javiti ko će ti doneti ove kasete jer to sigurno neću biti ja. E sada, posle one pljačke, dešava se nešto nepredviđeno. U jednoj policijskoj raciji, posle neke burne noći u Crazy Horseu, zaustavljen je automobil jednog Jugoslovena koji se zvao Marko Nikov i u tom automobilu se nalazio i sin Alena Delona, Anthony, i prilikom pretresa automobila pronađena je veća količina oružja, a za pojasom Anthony Delona nalazio se pištolj, ni manje ni više nego isti onaj koji je uzet od ona 4 policajca kada je Bruno Sulak bio otet iz voza. I naravno, odmah je komesar Žorž obavešten, došao je u policijsku stanicu u kojoj je bio ovaj mladi Anthony Delon, međutim, pre dolaska samog Žorža, jer bio je na terenu van Pariza, došao je tata Delon, zapravo Alen, došao je sa celim timom svojih advokata i uspeo je svog sina da oslobodi i da ga izvuče iz kompletne situacije oko tog pištolja i oko svega. Naravno, i ovaj momak Marko oslobođen je kompletne odgovornosti, pušten je, otišao je to veče u nepoznato i više ga niko nikada nije video. E sada, šta se desilo sa tim momkom, ja to ne znam, ali protiv Anthona Delona nije podnešena nikakva prijava, pa čak mu nije postavljeno ni pitanje otkud pištolj koji je bio
u službenom zaduženju policajca koji je pratio Bruna Sulaka u zatvor. Komesar George je samo rekao, nikad se ne zna sa porodicom Delon. Oni mogu da budu oslobođeni svake odgovornosti, ali izgleda nikako ne mogu da se oslobode Jugoslovena. Sada, da li je komesar George mislio i na onu situaciju oko Stevice Markovića, kada se tresla maltene cela Peta republika ili ne, to je samo znao komesar, ali ja mislim da je on upravo ciljao na tu aferu. Bilo kako bilo, život je krenuo da teče istim tokom, međutim, najverovatnije je da je anti-gang brigada počela da prati mladog Delona, kako bi možda došla do Sulaka i do njegovih ortaka. I posle ovog nemilog događaja, kada je pronađen pištolj kod mladog Delona, Sulak je odlučio da je najbolje za njih da oni odu iz Francuske na neko vreme i da se sklone za Južnu Ameriku. Međutim, dok su oni odlagali dan odlaska iz Pariza, odlučili su da urade još nekoliko pljački po Parizu. I to su i uradili. Opljačkana je još jedna Cartierova juvelirnica u Parizu, odnošena je isto velika količina nakita u vrednosti od 5-6 miliona dolara. Takođe je opljačkana još jedna druga juvelirnica koja je bila u vlasništvu lanaca juvelirnica Tiffany, gde je isto odnešena velika količina nakita. I sve su to pripisivali ovoj ekipi koju su sada prozvali Pink Panther. Da li su oni sada uradili te pljačke ili ne, za ovu Cartierovu, to je kasnije rekao Bruno Sulak da jesu, ali za ovu drugu to nije dokazano, jer kao što sam rekao, malte ne svaku pljačku zlatare koja se desi u Francuskoj pripisivali su ovoj ekipi. A neke pljačke su bile istog dana, malte ne u isto vreme, na lokacijama koje su udaljene i po stotinama kilometara jedna od druge. Možete da zamislite koliko je bilo paranoje i među samim policajcima. Ali ova ekipa je 1. oktobra 1983. godine odlučila da se skloni iz Francuske i odlaze ni manje ni više za Brazil. Po nekakvim saznanjima, oni su sa sobom imali oko 10 miliona dolara u kešu. Otišli su, bili su tamo 2 meseca i vratili su se iz Brazila bez prebijene pare. Najverovatnije da je taj novac tamo ostavljen, da se nađe za ne daj Bože, a ovamo su se vratili zato što nisu uspeli da hitno prodaju sav nakit koji su imali po štekovima. Prema nekim procenama koje je Sulak njima tada rekao u Brazilu, taj nakit koji su imali kod sebe procenjivao se na oko 50 miliona dolara. I po dolasku za Pariz počinju da razmišljaju kako da taj nakit prodaju i kome da ga prodaju. Jedan deo nakita odmah je Sulak prijavio da je dao proverenim ljudima iz jakog miljeja, kako je rekao, da prodaju nekim bogatim Jevrejima, a ostatak nakita, odnosno najveći deo nakita, planirao je da proda baskijskim separatistima. I to je sve trebalo da se odigra u Biaricu, jer Biaric je smatran prestonicom baskijskih separatista, a takođe i mesto Dovil koje se nalazi pored Biarica. I tamo je trebao da se nađe sa glavnim šefom te terorističke organizacije u hotelu Hilton i dogovor je bio da Treći i Sulak odu na sastanak sa Baskijima, a da Steve ostane u Parizu. I to se i desilo. Tačno negde početkom februara meseca Steve ostaje da se druži sa svojim prijateljima iz visokog društva, pretpostavljam da je u pitanju Delonov sin, a Sulak i Treći odlaze put Azurne obale. I tamo se u Dovilu, u hotelu Hilton, dok je Treći čekao ispred Hiltona u kolima, Sulak odlazi da se sastane sa jednim moćnim trgovcem oružja iz Maroka, koji je radio kombinaciju za
Baskije i za Iru. I tog 7. februara, negde oko 22 časa, u Dovilu, u hotelu Hilton, dok je muzika svirala Uvelo lišće i dok je pevala neka devojka ono pored klavira te poznate italijanske pesme, ušao je čovek sa svojim telohraniteljima, bio je to omanji debeljuškasti Marokanac koji je u svetu trgovaca oružjem bio jako poznat. Takođe je bio i rođak jednog od najpoznatijih trgovaca oružjem iz toga perioda, čuvenog Kašogija. Pojavio se sa obezbeđenjem, seo je u separe, naručio je piće, tu je sačekao Sulaka, pozdravili su se kao stari drugari, što je ukazivalo znači da oni već uveliko trguju. Počeli su priču i tu mu je Sulak rekao da ima veću količinu nakita, oko 10-15 kg nakita da mu proda, ali prvo hoće da vidi koja je cena. I onda je ovaj rekao, znaš šta, pošto se radi o većoj količini nakita, ja zaista ne mogu da ti dam veću ponudu, mogu samo da platim 25% vrednosti. I tu se sada Sulak onako iznervirao, rekao je pa dobro, čemu sada to, zašto 25%, ajde u redu 40%, ali 25% to je zaista malo, do sada je bilo 50% vrednosti. Kaže, vidi, kaže, pošto sada imaš toliko veliku količinu nakita, ja ne mogu da ti dam ni onih $300.000 koje treba da ti donesem, mogu samo da ti dam sada $150.000 za onaj nakit koji si mi dao pre nekoliko dana, jer mislio sam da je samo ta količina u pitanju, sve to sada remeti priču. I naravno tu se Sulak iznervirao, ali je kulirao, glumio je kao da se ne nervira, uzeo je kovertu sa $150.000, stavio je u svoju tašnu, nastavili su priču. U tom trenutku je ušla jedna prelepa devojka koja je prošla pored njih. Bogati Arapin je pitao da li ova devojka je poznata, da li je znaš, kaže ne, prvi put je vidim. Ona ih je samo pogledala, izašla je vani, zapalila je cigaretu od jednog momka koji je stajao pored šanka i rekao je tada Sulak, sigurno je to devojka onog momka pored šanka, kaže ne, to su moji pucači iz belgijske mafije, ja sam ih poveo kao telohranitelje, jer moram da se sastanem sa ljudima koji rade za Baskije, a onaj do onog momka, onaj mladić, to je Irac iz Ire. I oni su moji ljudi, ja njima moram da dam i neki novac, a i oružje. I imam obaveze i prema njima. Znači, 25% i ja tebi sutra kupujem kompletni nakit i ti putuj svojim putem. Međutim, u tom trenutku je Sulak zapalio cigaretu, rekao je u redu, ako ti misliš da je tako, ja nemam izbora, očekivao sam više novca, ne znam kako da objasnim to svojoj ekipi, ali nemam izbora. I dok su oni pričali, Sulak čim je zapalio cigaretu, on je, da li namerno ili nenamerno, ispustio istu, sagnuo se kao da je uzme sa poda i pao je. A u tom trenutku utrčavaju 3 momka sa automatskim puškama i počinju da pucaju. Ispucali su preko 200 metaka. Ubili su i debelog Marokanca i ubili su ona 2 momka pored šanka. Što se tiče Sulaka, u njega nisu ispucali ni jedan metak. Okrenuli su se i izašli su napolje. I odmah posle ove pucnjave, dok su još svi bili u šoku, Sulak je ustao, uzeo je svoju torbu i istrčao je iz hotela. A samo su radnici Hiltona mogli da znaju kako u tom trenutku nisu radile bezbednosne kamere. Ništa nije snimljeno u tom trenutku. Znači, kad god se dešavaju neka ta velika spektakularna ubistva po tim poznatim hotelima i samo njima znanih razloga ne rade bezbednosne kamere. I naravno, Sulak je istrčao, tamo ga je čekao njegov prijatelj treći i oni su pobegli sa samog lica mesta u njima znanom pravcu. Sutra dan obojica su se našli u Biaricu, u jednom kafeu, tamo su popili piće. Sulak je pitao trećeg da li je on iz Šteka doneo
kompletni nakit? On je rekao da, kod mene je torba sa kompletnim nakitom, onako kako si mi ostavio. Po Sulakovoj proceni to je bilo oko 15 kg. Onda je Sulak izvadio onaj koverac sa $150.000, izvadio je $50.000 i rekao je ovako: treći, $20.000 je za tebe, 30.000 daj Stivu, a $100.000 treba meni, jer moram da idem da se nađem sa Baskijima lično u Španiji, sada ja, jer posle ovog incidenta ne možemo ovaj posao raditi ovde, a ti odmah idi iznajmi rent-a-car vozilo i vraćaj se za Pariz. I treći je i rekao: ok, vraćam se, jer sigurno je Steve veoma besan, jer 10 dana mu se već ne javljamo. I naravno, tu je Sulak rekao trećem: vidi, objasni mu da nismo bili u situaciji da se javljamo zbog prisluškivanja i reci mu da smo imali posao sa Irom i sa Arapima. Takođe, objasni mu kako se ovo sve desilo u Hiltonu, da nije bila moja namera da padne krv, međutim, provalio sam da su planirali da me likvidiraju i zato sam i ja unajmio pucače, Korzikance, koji su obavili ovaj posao umesto nas. Takođe, i njima moram da platim $50.000 za određeni posao. Zbog toga zadržavam veću količinu novca. I naravno, treći je rekao: šefe, ti znaš sve šta je najbolje za nas, ja ću preneti sve Stivu kako si rekao i vidimo se na dogovorenom mestu u naznačeno vreme. I naravno svako je otišao na svoju stranu. Dok je odlazio treći, Sulak ga je posmatrao kako je doneo veliku torbu sa nakitom i stavio je u Sulakov BMW, a treći je otišao iznajmljenim rent-a-car vozilom nazad za Pariz, kako su se i dogovorili. I šta se sada dešava dalje? Dok putuje treći za Pariz, Sulak pokušava da pređe francusko-špansku granicu, koja je u tom trenutku bila možda jedna od najčuvanijih granica na svetu zbog baskijskog terorizma. I naravno, policija je zaustavila mladića koji je imao belgijske tablice na automobilu i imao je jugoslovenski pasoš, izdat samo 2 nedelje pre toga. Faktički ima samo jednu pređenu granicu iz Belgije za Francusku i sada ide za Španiju. Ništa to ne bi bilo čudno, ali onom cariniku je ipak sve to nekako bolo oči, posebno najnoviji BMW. Takođe i zlatni Rolex sat koji je imao mladi Jugosloven. Pitao ga je: dobro Jovanoviću, čime se vi bavite u Belgiji? On je rekao da je on trgovac automobilima i isto što je zapalo za uvo iskusnom policajcu, to je da mladić govori perfektno francuski jezik. Pitao ga je: gde ste vi rođeni? I on je rekao: pa ja sam rođen u Kragujevcu i tamo sam završio srednju školu i po dolasku u Belgiju ja sam završio fakultet i sada sam iskusni trgovac automobilima. Međutim, i da je sve to tako, govor koji bi govorio Jugosloven iz Belgije bio bi sasvim drugačiji francuski od ovog francuskog koji se govori u Francuskoj. Jer momak je govorio akcentom koji se govori baš u okolini Marselja. Jer je i carinik bio iz Marselja. I rekao je: dobro, sve je ovo lepo, ali moraš da izađeš da obavimo neki razgovor. I naravno, Sulak je izašao, seo je u kancelariju da bi obavili razgovor. Pitao ga je: šta imate od stvari? Rekao je: samo lične, jer razlika između vremena kada je Sulak prelazio granicu i kada se razišao u Bijaricu sa trećim bila je skoro 3 sata. Za ta 3 sata Bruno Sulak je otišao do jedne privatne banke i tamo je ostavio kovertu sa $100.000 i ostavio je 18 kg nakita, koji su se procenjivali na preko $50 miliona. I rekao je da on ne zna zašto su ga
sada policajci zadržali, da on traži advokata, da mu se obezbedi advokat. Policajac je rekao ne brinite, uskoro stiže i advokat, a u tom trenutku njegov kolega već je zvao komesara Žorža Moreasa i rekao je: gospodine komesare, mislim da imam vašeg čoveka, koga tražite. I ovaj ga je pitao na koga tačno misliš, kaže mislim na jednog od ubitih po viđenju. I komesar je odmah pozvao helikopter i krenuo je za Biaric. Naravno, posle nekoliko sati on je ušao u kancelariju i video je Bruna Sulaka, seo je za sto pored njega i rekao je: Bruno, eto imao si pravo, rekao si da ćemo se uskoro videti i drago mi je da te vidim. Naravno, Brunu Sulaku je bilo sada sve jasno da više nema potrebe da glumi nekog Jugoslovena koji je slučajno zaustavljen, znao je da je uhapšen. I to se desilo 9. februara 1984. godine. I u svim vestima je objavljeno da je uhapšen Bruno Sulak. Te iste vesti je gledao i Steve, te iste vesti je u jednoj kafani u Parizu čim je stigao gledao i treći. Ne znam šta reći, ali najverovatnije da je to za njih bio veliki šok. Jer nigdje nije ni spomenuto da je nešto pronađeno kod Bruna Sulaka, ali je kasnije u tim istim vestima dan posle javljeno da kod Bruna Sulaka nije pronađen nikakav nakit, niti veća količina novca, svega par hiljada dolara. Isti je helikopterom odmah prebačen u istražni zatvor u Bordeauxu. Tamo mu je određena specijalna ćelija i rečeno mu je da će biti zadržan do daljeg dok mu se ne odredi vreme suđenja, a što se tiče Novice Živkovića, jer su sada već znali da se Radiša Jovanović zove zapravo Novica Živković i znali su njegov nadimak Steve, što se njega tiče, potrudit će se da ga što pre uhapse i da ga priključe Sulakovom suđenju. Sada šta se tačno dešava kod Steva? Steve je poludeo. Pre svega bio je besan zato što je Sulak pokušao bez dogovora da ode za Španiju. Mislio je da je pokušao nešto da ga izradi, da ga prevari. Takođe, kada se našao sa trećim, pitao ga je: dobro, gde je nakit? On je rekao: ja sam ga predao Sulaku, ali koliko vidim nije bio kod njega, znači dao ga je nekome ili ga je negde sakrio. Možda ga je neko i čekao. Prvo na koga je pomislio da ga je možda čekao, Steve je pomislio na Sulakovu sestru i odlučio je da je poseti u Bordeauxu i to je i uradio. Odlazi tajno, nije rekao ni trećem, nije rekao nikome iz njegove ekipe da odlazi da se vidi sa Pauline. Hteo je da je pita da li je slučajno nakit kod nje i da li ona zna gde se nalazi nakit. Otišao je tamo, video se sa Pauline, ona je bila uplašena. Uplašena je bila iz razloga jer je mislila da možda Steva prati policija ili tako nešto. Brinula se za svoga brata, Bruna. Nije znala šta da radi, rekla je da ona ne zna kako je došlo do tog hapšenja i da ona nema pojma gdje se nalazi nakit i da će ona otići s advokatom da pokuša da sazna nešto od Bruna i to će sve preneti Steveu. Međutim, ništa ona nije saznala od Bruna, niti je Bruno mogao to da joj kaže. Bio je pod strogom kontrolom. Jedino što je Pauline saznala, to je da Bruno svakog dana izlazi u 12 časova na šetnju i da se zadržava 45 minuta i da šeta sam na krugu zatvora. I šta je sada Pauline uradila? Ona se našla ponovo sa Stevom, kako su se dogovorili, i rekla mu je sve ono što je saznala od svoga brata Bruna, da on nije pokušao da prevari Steva, da će mu preneti šifru i naziv banke gde se nalazi nakit i da nikakve mere ne preduzima u smislu njegovog oslobađanja. Međutim, ludi Steve nije mogao to da prihvati, on je imao neki svoj drugi plan. I šta je uradio? On je napravio sastanak sa seljakom, sa svojim čovekom od poverenja iz jugo podzemlja i sa trećim i dogovorili su se da zajedničkim snagama odu do aerodroma Draguignan pored Bordeauxa
i da tamo iznajme helikopter koji će voziti jedan pilot koga je upoznao preko Sulaka Steve i da će oni otići tačno u određeno vreme kada je šetnja u nedelju, recimo 20. marta, i da će ga kidnapovati, pustit će lestvice, on će skapirati priču i ukrašće ga. A skapirat će priču jer će Steve preko njegove sestre Pauline preneti Sulaku vreme kada će ga kidnapovati. I naravno, to je Steve i uradio. Treći i seljak su mu rekli da je to jako rizično i da previše ima poverenja i u samu Pauline i u samog Sulaka i da mogu da ga nameste. Međutim, Steve nije obraćao pažnju na sva ta upozorenja. On je odabrao tačno vreme kada će otići da iznajmi helikopter za akciju. I to nije prijavio ni svom prijatelju seljaku, niti je to prijavio svom ortaku trećem. Samo je rekao svojoj verenici da odlazi dan pre njegovog rođendana, 12. marta nešto da završi u Bordeauxu i vraća se zbog rođendana kući za Pariz, gde će zajedno sa svojom devojkom proslaviti njegov 28. rođendan. I krenuo je za Bordo i bio je krajnje oprezan. I nije išao kolima, išao je vozom, jer je znao da se vozovi i autobusi najmanje kontrolišu. A pre nego što je krenuo, dao je broj telefona novinara, koga će nazvati njegova devojka Colin, i koja će dati one kasete koje je Novica izdiktirao, kako bi ovaj novinar napisao knjigu. I ona je to i uradila, baš onako kako joj je Steve i zapovedio. I naravno, počela je pripremu za Steveov rođendan. Pozvala je svoju rođenu sestru, Natalie, takođe je otišla u kupovinu, kupila je neki poklon za Steva, naručila je tortu i htela je da to sve bude onako baš pompezno, a sam Steve je planirao da je tog dana zaprosi na svoj 28. rođendan. I sada ja njega ne razumem, sve on to planira i bez obzira što se sve ovo desilo sa Sulakom, on je imao veliku količinu novca i pretpostavljam da je nešto ostavio i tamo dok je bio u Brazilu na tajnom računu. Ne znam šta mu je sve ovo trebalo. On odlazi za Bordo, za Draginjon, kako bi iznajmio helikopter i organizovao preskupu akciju Sulakovog oslobađanja iz zatvora. Tamo su ga čekala dva Korzikanca u Bordeauxu. Sa njima je napravio dogovor kako da odu do Draginjona, kako bi tamo iznajmili za iduću nedelju helikopter. Oni su ga vozili. Dao im je pola para sada, a pola para posle odrađene akcije. Oni su trebali da pronađu i vozača helikoptera, koji je isto nekada bio legionar. I on je u sve imao poverenje. Ja prosto ne mogu da razumem njegov koncept mozga. On je ipak kriminalac. Zašto sada ima poverenje u sve te ljude? Zašto nije gledao da napravi najnormalniju priču, odnosno bekstva? Imaju sada Sulaka, zadovoljni su, znaju da Sulak zna gde je zlato i gde su pare, a nasuprot tome on ima određenu količinu koju je deponovao sigurno u Brazilu. Ne znam zašto nije razmišljao da sa svojom verenicom pobegne iz Francuske. Ili prvo sam da zbriše, pa posle naravno da dođe i ona. Ili da je jednostavno pobegao za Jugoslaviju prvo, pa onda iz Jugoslavije da ide gde god hoće. To mu je bilo najsigurnije. On šta radi? Odlazi sa Korzikancima da iznajmi helikopter. A samo nekoliko sati pre nego što je istigao voz u Bordo, neko je pozvao komesara Žorža i rekao je: Žorž, sutra ujutru između 7 časova i 10 pojavit će se čovek da iznajmi helikopter. I prekinuo je vezu. I komesar Žorž pozvao je kompletnu svoju anti-gang brigadu, odabrao je najbolje ljude, snajperiste i pucače i uputio se na aerodrom Draginjon pored Bordoa. Tamo su stigli specijalnim helikopterima, napravili su zasedu i čekali su jutro. 13. mart 1984. godine. I tačno kako je
rečeno u onom kratkom telefonskom pozivu, u 8 časova i 15 minuta pojavio se jedan crveni Renault 5, a iz automobila je izašao samo jedan čovek koji se uputio ka ulazu aerodroma i vidno je hramao na levu nogu. Odmah su znali da je u pitanju Steve. I svi su znali da je on stalno naoružan sa 2 kolta. Odmah su ubacili metak u cev i čekali su naređenje svoga šefa. A on je rekao, nećemo pucati dok ne dođe do samog ulaza. I tako je i bilo. U 8 časova i 15 minuta Steve se našao pred vratima aerodroma. I čim su se otvorila vrata, čuo se veliki prasak. Steveovo telo je odletelo nekoliko metara unazad i palo je zgrčeno. Bio je sav izrešetan. Prema obdukciji, 86 metaka je pogodilo ovog mladića, od toga 8 u glavu. Bio je prosto samleven. Nije imao apsolutno nikakvih šansi da preživi ovaj susret sa policijskim cevima. A u tom trenutku automobil sa Korzikancima se već uveliko udaljio. Jedno što je sigurno, Korzikanci sigurno nisu prodali Steva. A ko je javio policajcima da će se pojaviti tačno u to vreme, to je neko ko je baš bio blizak Stevu, jer Korzikanci do samog susreta sa Stevom, do 7 časova ujutru, nisu znali kada će oni tačno otići na Draginjonski aerodrom. Niti su znali da treba da idu na taj aerodrom. Znači, oni su samo znali da treba da obezbede pilota, ali nisu znali ni za koju akciju, ni za šta. Tako da oni nisu ga prodali, to je nešto što je sigurno. Neko ko ga je prodao imao je mnogo jakih razloga. I ja čak mislim da je u pitanju žena. Bez obzira što je kasnije George Moreas rekao da je u pitanju muškarac, ja mislim da je u pitanju žena. A o kojoj ženi se radi iz ove priče, to vi sami zaključite. Šta se dalje dešava? Sve novine i kompletna francuska televizija prenele su odmah u 9 časova vest da je ubijen neprijatelj broj 1 po akciji Ubiti po viđenju. Novica Živković zvani Steve, star 28 godina. Novica Živković je ubijen 13. marta, tačno na dan svog 28. rođendana. U akciji koja je bila primenjena posle Drugog svetskog rata, pa sve do danas samo nad njim. Sada, u tom trenutku stiže torta za njegov 28. rođendan i stiže šampanjac. Njegova verenica drži šampanjac u ruci i gleda prelepu tortu i gleda prelepe poklone koje je dan ranije kupila. Tada kada je na vestima u 9 časova čula vest da je ubijen njen verenik, ona je ispustila bocu šampanjca i pala u nesvest. U kafeu Crna mačka treći je sedeo sa gazdaricom, pričao nešto i dok je spiker preko televizije objavljivao događaj, gazdarica je samo pala u nesvest. Treći je znao da se nešto strašno desilo, mada nije ni čuo šta je spiker preko televizije objavljivao. Okrenuo se, video je Steveovu sliku i sve mu je bilo jasno. Popio je na eks viski koji je naručio i odmah je otišao u štek stan. Među srpskim emigrantima nastala je velika panika, a odmah u 12 časova u celom Parizu je bila racija i uhapšeno je oko 90 srpskih emigranata iz raznoraznih razloga. Naravno, svi su tražili i trećeg, uhapšen je i glumac koji je priveden na informativni razgovor i pušten zato što se čovjek nikada nije bavio kriminalom i najverovatnije je neko javio policiji da je on samo 2 dana ranije odvezao seljaka do aerodroma kako bi otišao za Beograd. Međutim, seljak se predomislio, nije seo u avion za Beograd, otišao je do Liona,
a kada se ovo desilo, vratio se za Pariz i javio se glumcu da je stigao i da ga čeka u kafe Šuma. I tamo je došao glumac, razgovarao je sa njim i dogovorili su se kako da se organizuju, da prežive ove dane, u smislu jer su svi na neki način direktno ili indirektno bili umešani u skrivanju i prikrivanju Steveovih radnji. I znali su da će policija sada odraditi odmazdu. Međutim, ta odmazda nije bila tako strašna. Svi su bili zadržani samo najviše po nekoliko meseci u istražnom zatvoru i bili su pušteni na slobodu. Ono što je sigurno, Sulak je ostao u zatvoru u Bordeauxu, bio je u izolacionom bloku i nije imao kontakt sa ostalim zatvorenicima. Nije, znači, imao pravo da sluša vesti i nije znao šta se dešava napolju. Samo je čuo da zatvorenici viču ubice, ubice, ubice i da lupaju svojim manjerkama o zatvorske rešetke. Ceo zatvor se pretvorio u jednu veliku košnicu. Sulak u tom trenutku nije znao šta se dešava vani. Međutim, posle nekih sat vremena čuo je kako se otučava njegova ćelija i kada su se vrata otvorila, na njima je stajao Georges Moreas. Ušao je unutra, seo je na stolicu koja se nalazila pored stola u Sulakovoj ćeliji, pogledao je Sulaka koji je u tom trenutku sedeo na krevetu i rekao mu je: Bruno, nisam imao izbora, morao sam da ga ubijem. Ubio sam Steva. On je jutros pokušao da otme helikopter i da te oslobodi. Tako je Georges Moreas rekao Sulaku. U tom trenutku Sulak je ustao, stao je pored zida i samo se spustio onako niz zid u jedan čučeći položaj i tako je stajao 2 dana. Nije se pomerao, nije uzimao ni hranu, ni vodu. Plakao je. Tako su govorili zatvorski čuvari. Tek 3. dana je izašao u šetnju, a posle nedelju dana je prebačen za najstroži francuski zatvor u Parizu, gde je trebao da čeka suđenja za sve ono što mu se stavljalo na teret. Odbio je advokata rečima da njemu više nije bitno na koliko će godina biti osuđen, jer je onog trenutka kada je ubijen Novica Živković, ubijen i on. Da li je to zaista toliko potreslo Bruna ili ne, ali on je nastavio zatvorske dane u francuskom zatvoru i ono što je bitno da kažem, nije mirovao. Ovaj genijalni mladić pokušao je da izvrbuje ni manje ni više nego mladog upravnika zatvora, koji je bio perjanica pravosuđa Mitteranove vlade. Kako ga je vrbovao? Tako što je počeo neobavezno priču sa njim na saslušavanju i počeo da mu priča o njegovim provodima u velikim svetskim metropolama i o lepom životu. I faktički hteo je da mu stavi na znanje da je njegov život zapravo monoton, što je ovom mladiću zaista na neki način i stavljeno do znanja i počeo da razmišlja: pa dobro, kakav ja život živim. Ovde sada glumim nekog upravnika zatvora, a tu je ni manje ni više nego bandit broj 1 u Francuskoj, Arsène Lupin, kome se svi dive, hoće da naprave film o njemu, on mi priča o prelepim devojkama, o avanturama, a ja sve to nisam doživeo, niti ću ikada. I onda ga je Bruno jednom pitao: dobro, kolika je tvoja godišnja plata? I on je rekao: toliko i toliko. Bruno se nasmejao i kaže: Steve i ja smo to trošili za jedno veče u Maksimu ili u Crazy Horseu. I šta je uradio ovaj mladić? On je proverio i došao je do informacije da je to tačno. Šta se dalje dešava? Mesečno je dolazilo u francuskom zatvoru oko 100.000 pisama iz celog sveta. Devojke su prosto obožavale Bruna Sulaka. Pisale su toliko ljubavnih pisama da su svi zatvorski čuvari bili ljubomorni na Bruna. I na neki način su govorili: da nam je samo jedan dan da živimo kao Bruno Sulak. A Bruno, Bogu hvala, imao je toliku maštu da je najverovatnije uveličavao ne puta 10, nego puta 100. Nekim devojkama je on i odgovarao na ta pisma,
nije mogao da čita 100.000 pisama mesečno, pa mislim, čovjek je dobio par hiljada pisama dnevno. Čovjek je postao najpopularniji zatvorenik Evrope. Došli su i pisci koji su uzimali od njega intervjue, pričali su sa njim i napisali su nekoliko knjiga o njegovom burnom životu. Postao je mega zvezda. I šta se dešava? Ne samo da su ga zavolele devojke, štampa i mediji. Njega je na neki način zavoleo i upravnik zatvora. I jednom, posle jedne šetnje, Bruno je zatražio vanredni sastanak sa upravnikom. A moram napomenuti da u istoriji francuskog pravosuđa Bruno Sulak je bio jedini zatvorenik koji je svakog dana imao razgovor sa upravnikom zatvora. I zamislite, taj upravnik zatvora je bio generacija Bruna Sulaka koji u tom trenutku ima 28 i 29 mu je godina. Mislim, prosto neverovatno, ali istinito. I ne samo to, nego je zatvor pun mladih čuvara kojima na neki način je taj upravnik uzor. I samim tim i Bruno Sulak postaje idol, kao i njihovom upravniku. I šta se dešava dalje? Posle jedne šetnje, Bruno Sulak traži vanredni razgovor sa upravnikom. Odlazi kod njega i kaže doći će moja sestra kod vas. I naći će se posle posete sa vama na piću u gradu, gde vi budete rekli. Ovaj kaže, a zašto? Kaže, pa da vam da $100.000. Upravnik kaže, molim? Kaže, da, daće vam $100.000. A kaže, a zašto? Da biste mogli da organizujete moje bekstvo. A posle toga dobit ćete 1.000.000. Upravnik je samo ćutao i rekao je, Bruno, naš razgovor je završen. Pozvao je stražare i oni su izveli Bruna Sulaka. 2 nedelje od tada upravnik se nije javljao Brunu Sulaku. I Bruno je mislio da je prvi put pogrešno procenio čoveka. Ovaj vešti manipulator mislio je da se ipak zeznuo i rekao je, nije francuska bezbednost džabe postavila ovog mladog čoveka za upravnika najstrožeg francuskog zatvora. Pogrešio sam. I posle 2 nedelje, dok je Bruno šetao namerno po jednoj kiši, nije hteo da prekine svoju šetnju i dok je tako razmišljao i pokušavao da ohladi svoje misli tom kišicom koja ga je hladila, odmah posle šetnje rekli su mu da se presuče i da ga upravnik čeka u svojoj kancelariji. Obradovao se Bruno, otišao je na taj sastanak i ni manje ni više upravnik mu je rekao, razmislio sam, ali taj posao ne mogu da uradim sam, to mora da odrade čuvari koje ću ja angažovati i za to mi je potrebno 2.000.000. Sulak je ćutao, pružio mu je ruku, stegao mu je ruku u znak prijateljstva, izašao je iz ćelije nikada srećniji. Dogovoren je znači i datum, i vreme, i sve. I tačno 18. marta 1985. godine, u 2 sata ujutru, kako je dogovoreno, Bruno Sulak je trebao da bude u oficirskoj kantini, zaključan u ormanu. A kako se tamo našao? Tako što je imao specijalni ključ koji mu je doturen. Taj specijalni ključ otvara sve brave u zatvoru. I on je izašao iz svoje ćelije. Posle izlaska je ćeliju zaključao. Otišao je do oficirske sale gde se oni sastaju, otključao je i njihova vrata. Ušao je i sakrio se u ormar. Trebao je da sačeka tačno u 2 sata eksploziju koja će da se desi u njegovoj ćeliji. A posle toga kad nastane panika, trebao je da izađe neopaženo jer je obukao uniformu zatvorskog čuvara i da otvori sva vrata i da izađe iz zatvora neopaženo. I tačno tamo gde je vešarnica trebao je da ga čeka automobil u koji treba da uđe, gde ga čeka vozač i da izađe iz zatvora. Nije ni znao ko će ga čekati u automobilu. I šta se zapravo desilo? Desilo se nešto neočekivano. Tog dana došao je čovek za šefa smene jer se razboleo jedan momak i javio mu da ga zameni. A taj koji je došao, on nikada ne gleda na sat onaj elektronski koji je u zatvoru,
nego gleda svoj sat, a on je žurio 2 minuta. I krenuo je u obilazak svih prostorija sa čuvarima, to je obilazak koji se obavlja na svakih sat vremena, krenuo je u obilazak 2 minuta pre vremena. Između ostalog, neko od čuvara je ušao i u oficirsku tu kantinu i čuo je da je nešto jako lupilo u jednom ormanu. I kada su otvorili orman, iz njega je istrčao ni manje ni više nego čovek u policijskoj uniformi i otrčao je do prozora, udario u prozor i bacio se u bezdan. Pao je sa preko 10 metara visine i prosto se smrskao dole. Naravno, akcija paljenja eksploziva je odmah obustavljena, jer čuvar koji je to trebao da odradi elektronskim putem, kada se to desilo, odmah je prekinuo tu akciju, pobegao je i policajci kada su otišli da vide ko se bacio kroz prozor, videli su da je zapravo to zatvorenik Bruno Sulak, koji je u ruci držao ključ koji može da otključa svaku zatvorsku bravu. I odmah šef stražarske službe pozvao je komesara Žorža Moreasa i rekao je da je glavni štićenik zatvora upravo pokušao samoubistvo. Čovjek prvo nije mogao da veruje kada su ga pozvali u 2 sata i 5 minuta ujutru, ali je odmah naručio specijalni helikopter i odleteo je do zatvora. Čim je ušao, znao je da je nešto debelo zabrljano u sistemu bezbednosti zatvora. Urađen je i pretres Sulakove ćelije. Tamo je pronađena ogromna količina eksploziva koja je bila postavljena i koja je trebala da se aktivira tačno u 2 sata i 2 minuta. Međutim, nikom nije mogao da predvidi da će čovek da krene u obilazak zatvora po svom satu. I šta se dešava dalje? Žorž je naredio specijalnu istragu unutrašnje kontrole u zatvoru. I odmah mu je bilo jasno da je u sve to umešan upravnik. I kada su priveli upravnika, odmah je sve priznao. Rekao je da je sve organizovao on u sadejstvu sa još 2 čuvara koji su postavili eksploziv, a da je on kod vešarnice lično čekao Sulaka kako bi ga odvezao u slobodu. I to bi najverovatnije bilo jedno od najspektakularnijih bekstava u istoriji francuskih zatvora. Međutim, da li na sreću ili nesreću, nije se desilo. Sulak je bio teško povređen, za njegov život su se borili u parijskim bolnicama punih 9 dana i posle 9 dana on je umro 27. marta. Upravnik zatvora je osuđen na 15 godina zatvora zbog primanja mita. Takođe, na po 5 godina su osuđeni i ova dvojica čuvara koji su učestvovali u organizaciji Sulakovog bekstva. Sulakovu sestru niko nije teretio u smislu davanja mita i novca upravniku zatvora. Koliko znam, ona je izdala i neke knjige u vezi Bruna Sulaka. Sulak je odlaskom s ovog sveta odneo i tajnu gde je zapravo novac i nakit od njihovih pljački, koji se procenjivao na oko 50 miliona dolara. Šta se kasnije dešava posle Sulakove smrti? Posle Sulakove smrti hapse i trećeg, koji je kasnije uz pomoć nekih jugoslovenskih političara oslobođen i samo njima znanih razloga, odnosno pušten je da se brani sa slobode, i on je posle nekoliko meseci pobegao u neko samo njemu znano mesto i on se zvanično u francuskoj policiji vodi kao nestalo lice od 16. januara 1986. godine. Što se tiče dešavanja koja su interesantna, treba ih spomenuti, to je da je direktor kompanije koju je predvodio Anthony Delon ubijen na jednoj raskrsnici u Parizu dok je čekao na semaforu. Prišli su mu dvojica mladića na motorima koji su imali zatamljene kacige i u njega ispucali 28 metaka. I što je interesantno, policija je odmah naredila da se njegov stan stavi pod specijalnim nadzorom kako bi se sutra dan ujutru pretresao. U toku noći, tačno oko 12 časova uveče, pojavio se ni manje ni više nego Anthony Delon, koji je pokušao nekom polugom
da razvali vrata stana svoga direktora i da uđe u taj stan. I kada je policija pritrčala, kada ga je uhapsila prilikom obijanja vrata, pitali su ga šta on traži tu u stanu svoga direktora koji je likvidiran tog dana, on je rekao da je došao da mu vrati polugu za automobil. Zamislite izjavu. Naravno, Anthony Delon je odveden u policiju, određeno mu je zadržavanje od 48 sati i uz pomoć moćnog oca odmah posle isteka 48 sati oslobođen. Prilikom pretresa stana direktora Anthonyja Delona pronađen je gotovo kompletni nakit koji je opljačkan u juvelirnici u Cannesu. Nije pronađen samo upaljač Pink Panther, a znate li zašto? Zato što se nalazio u džepu onog Marokanca koji je ubijen u hotelu Hilton u Deauvilleu dok je razgovarao sa Brunom Sulakom. Sada, kakve sve to veze ima ili ne, ja to ne znam, ali posle ubistva ovog direktora i pronalaska ovog nakita, uhapšeno je još 8 direktora banaka koji su učestvovali u pranju Sulakovih para od pljački, a takođe su uhapšeni i neki direktori nekih poznatih juvelirnica. Jedino nije uhapšen vlasnik čuvenog Cartiera. Sada, da li je i on imao nekih dosluha sa ovom ekipom, ja to sada ne mogu da tvrdim, ali ispada mnogo toga čudnog u celoj ovoj priči. Mnogi su ljudi bili pohapšeni i kako je i sam komesar George rekao, ovo je jedna od najmisterioznijih stvari koje su se desile u posleratnom francuskom kriminalu i ispada da je sve umešano, i visoki kriminal, i visoka politika, i visoko bankarstvo, i visoki show biznis. Sada, da li je sve to tako ili je to samo mašta komesara Georgea, procenite sami. Ali ono što je sigurno, a to je sledeća priča koja je zapravo poenta cele ove moje večeri dok vam ja ovo pričam, to je da je ova ekipa postala uzor, nažalost uzor, mnogim mladićima koji su pod imenom Pink Panther operisali po celom svetu. Preko 1500 mladića je uhapšeno sa prostora bivše Jugoslavije koji su navodno pripadali organizaciji Pink Panther, koja nikada nije imala svog vođu, koja je uvek samostalno delovala u manjim bandama. Ali zbog stila, zbog rada, oni su svi prozvani Pink Pantheri. Svi razbojnici sa prostora bivše Jugoslavije koji pljačkaju dijamante i zlato, oni se odmah prozovu članovima Pink Panther organizacije. I ono što mogu da poručim svim mladim ljudima koji su me večera slušali, nemojte da vam Novica Živković Steve bude uzor, jer i on je otišao kao momak sa velikim snovima u grad svetlosti, gde je doživeo mrak, gde je ubijen kao zver, kao osoba ubiti po viđenju i vraćen je i sahranjen u svoje mesto kao puki siromak, bez igde ičega. I zato, mladi ljudi, uzmite se u pamet. Zaradite za svoj hleb nasušni poštenim radom. Znam da je to neisplatljivo, znam da to ne može da organizuje skupe šampanjce, najluksuznije automobile, prelepe devojke, ali ono što imate, to je najlepše. Žena ili devojka sa kojom možete imati mirni san je najlepša priča u životu. I zato nemojte zbog nikakvih ludorija da prodajete miran san, pogotovo ne miran san vaše porodice. Neka ovo bude jedna opomena, a mi se vidimo u sledećoj emisiji Zločina i senke.